Postigao je u ovoj sezoni u ovogodišnjem kupu evropskih šampiona najviše golova. 5 puta je Darko Pančev bio strelac za Crvenu zvezdu, kada je dugo nameštao loptu. Odlučujući trenutak utakmice, Darko Pančev i Olmeta. Darko Pančev, Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog fudbalskog klubova! Darko, zlatna kopa sa Crvene zvezde! Odplatila je naš crveno-beli tim! Kakva radost na stadionu Sveti Nikola! Nisam sebi sudio, gde god bi se probudio. Bol je bio isti, s njim sam se udružio. Zato sećanja sam skupljao kožiljke, da podsjete da nije uvek bilo samo hladno i sivo. Da krv crvena ko vino bojila je noći kroz odraze u čaši. To su bile tvoje oči, a ja sam morao da odem. Fijaker me je čekao, Beograde zbogom, mnoge ti stvari nisam rekao. Da li se sećaš kako bilo nam je pre? Posle svega šta sad ostalo je moj Beograde. Da li se sećaš kako bilo nam je pre? Posle svega šta sad ostalo je moj Beograde. Zaboravi me draga, zaboravi da te volim. Nastavi da živiš, možda više ne postoji. Grlim sećanja u mraku dok ih luča sveće boji. Da ne mislim na krike što čuju se niz hodnik, dok borim se sa ranama sanja.